Na radost svih u gimnaziji, projekat je nakon pauze zbog pandemije i online komunikacije najzad realizovan odlaskom učenika na razmenu u Atinu. Svakako najbitnije je ono zbog čega smo sve ovo radili, to su naši đaci i mogu reći da smo stvarno kao i uvek jako ponosni na njih, kako su se angažovali tokom projekta, kako su se ponašali tokom boravka tamo. Mislim da su ostavili stvarno sjajan utisak i kao učesnici u projektu i uopšte kao mladi ljudi koji su predstavljali našu školu, a i samim tim i našu zemlju u ovom projektu. Nema mnogo Erasmus projekata sa ovoliko partnera kao što je bio ovaj naš. Ono što je jako bitno to je da se to konačno negde finalizira i da deca mogu da odu, što je glavna poenta znači celog projekta je mobilnost. Mi smo ovaj projekat ušli 2019. i već tokom 2020. i 2021. bili smo u situaciji kada smo dovodili u pitanje da li će išta od toga biti. I ono što bih istakla to je da smo prezadovoljni koliko su deca zadržala svoj entuzijazam, koliko su učestvovali u svim tim aktivnostima. Angažovani na raznim poljima i projektima, gimnazijalci nose uspomene sa nezaboravnog boravka u glavnom gradu Grčke. Mislim da je cilj projekta zaokružen baš ovim putovanjem i mislim da smo dokazali da te kulturološke razlike mogu da se prevaziđu kada su obe strane otvorene za saradnju. Dok smo boravili u Atini, smo imali više izlete i bazirao se na nekom druženju i međusobnom upoznavanju sa ostalim vršnjacima. Učestvovali smo u projektu vredno, radno, stekli smo nova iskustva, upoznali smo dosta novih prijatelja, lepo smo se družili i van projekta i u projektu i upoznati smo sa novim kulturama i novim običajima. Sada smo imali faktički neku, da kažem, ekskurziju, bukvalno, gde smo posećivali Partenon, Posidonov hram, Mikenu i tako dalje, neke te glavne znamenitosti u Atini. Izdvojio bih naše profesorke što su se potrudile da nam ovo uopšte obezbede i što su nam omogućile ovo veoma lepo putovanje u kojem su stvarno uživali i nadam se da su one s nama uživale takođe. Nemačka domaćin razmene učenika od 19. do 26. juna, čime će čitav program aktivnosti gimnazije na projektu biti zaokružen.